koliko juče na mestu, odnosno sinoć, gde sada stojimo, bila je voda do kolena, ili tako? Šta se to dogodilo? Da, da, to je oko 7, oko 7 sata sam ušao u kuću i tamo se zadržao, možda je bilo 2 sata. Za 2 sata, kad sam izašao, plac je bio pun skroz. Podrum pun, voda i s jedne i s druge strane oko kuće skroz je bilo voda. Nije moglo da se makne. Odakle ta voda? Pa ta voda je iz njive tamo. I sad odakle je se sve to svirilo, uglavnom je njive su sve pod vodom. Sneg se naglo otopio, padala je slaba kiša do duše. Jeste ovakve slične probleme ranije imali? Ma ne toliko, imali smo nešto, ali ovako, to je katastrofa. Vidimo da je podrum pun vode. Podrum, to, on je sad, pak smo ga mi izvukli na čas. Dolazili se iz vodovoda i izvukamo, inače bio je gore do plafona.